Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu pričat ću vam o jednom od Krčedinaca koji su uspjeli da spoje Krčedin sa ostatkom svijeta, kako da kažem, koji je proširio glas o Krčedinu u mestima gdje nikad nisu čuli za naše mesto. Već duže vrijeme pokušavam da započnem serijal o poznatim uspješnim Krčedincima i ljudima koji su proširili dobar glas o selu Krčedin, međutim nikako da mi se sklope sve kockice, nisam mogao da se odlučim odakle da krenem, od koga da krenem, da li krenuti od nekog najpoznatijeg ili tako već nešto. Uglavnom to mi je bio plan za ove dane, kao ovaj što vidite što pada kiša ili kada nema nekih tema vezanih za poljoprivredu. Tako da odlučio sam se za jednog čovjeka koji je uspeo Krčedin da spoji sa nekim krajevima gdje niko nije čuo verovatno za Krčedin i koji je povezao ljude i zahvaljujući njemu su stvorena velika prijateljstva, druženja, čak su se pojedina mesta i pobratimila. Inače, ovu temu o Krčedinu, poznatim Krčedincima, odlično je u svojoj monografiji opisao Miodrag Obradović čika Mile Jurišin. Međutim, šta je tu problem? U njegova monografija se zove Krčedin moje selo. To je knjiga, znate i sami da ovaj 21. vek nije poznat po čitanju knjiga, posebno ove omladine. Meni je jako bitno da se zna šta se istorija neka sela, poznate ličnosti, ljudi koji su doprineli kulturi i napretku našeg sela, tako da sam ja to rešio da uradim u nekoj video formi kako bi to ostalo za buduća pokolenja da mogu da vide, znači koji ne pročitaju knjigu i naša zajednička ta saznanja o našem selu i o tim ličnostima koje su doprinele ovome što sam vam već rekao. Često postoji neko pravilo da kada se ljudi odsele iz svoga mesta u drugom mestu gdje, kako kažem, naprave svoj dom, tamo naprave veliki doprinos i postanu poznati u tom kraju i taj kraj više zna za njih nego njegov rodni kraj. Međutim, ovdje ćemo pričati o jednom čovjeku koji je sasvim suprotnu stvar uradio. Znači, radi se o Lazaru Petkoviću, zvanom Laza Krčedinac, koji je uspeo nešto što jako rijetko kome uspeva, da znači i od svog rodnog Krčedina i od Smederevske Palanke gdje se odselio i živeo dugo godina napravi sebi dva prava doma i spoji ta dva mesta na jedan vrlo interesantan način i bude u oba mesta izuzetno poznat i poštovan. Imamo ovdje još jedan kuriozitet, to je vezan za sam njegov nadimak. Znači, mi ovdje u Krčedinu imamo jednu umetničku koloniju. Sada tu ne bih vam o njoj pričao i o tu ukupnim tim dešavanjima, finansiranjima i tu nekim stvarima koje sada nisu za ovu našu temu. Uglavnom, interesantno je da se na njoj dodeljuju dve plakete. Jedna se zove Krčedinska njaka. To vam je, znači, njaka je jedna od najpoznatija reč u Krčedinu koja opisuje neka dešavanja koja samo Krčedinci mogu da shvate i te, naravno, plakete su dobitnici mnogi, a druga plaketa, po meni mnogo važnija, zove se Ja Krčedinac. Sad, zašto vam to govorim? Zato što je Laza uspeo u nečemu, znači, njemu je nadimak bio Krčedinac, znači, on je postao, kako da kažem, jedan od najboljih brendova iz Krčedina, jedan od naših najboljih ambasadora i samim tim taj njegov nadimak sve vam govori. Nažalost, ovaj video nisam napravio za njegovog života, on nas je napustio početkom aprila meseca, a tokom videa ću ispričati neku njegovu biografiju, neću vam pričati kako je umro, nego ćete iz dešavanja u videu i ovom nekom našem druženju zajedničkom koje je uspomena na njega, pokušat ću da vam time objasnim da shvatite kako je on u stvari živeo. Palir napravio, pa si ne? Nema, brale, ništa dok je Škrba sulio, to je najbolje bilo i tamo i na pola utakmice svađa i neće više da suli.
Nekih 6 nedelja posle njegove smrti odlučeno je da se napravi ova memorijalna utakmica i druženje gdje bismo mi koji smo ga poznavali i ovi ljudi koji su bili njegovi bliski prijatelji, ljudi koji su zahvaljujući njemu uopšte upoznali, koji su mogli da se druže, da se podsjete zanimljivih anegdota i dešavanja u kojima je učestvovao naš Laza. Napolju lepo, čovječe. Napolju super. Dobro. To je bio stepenik i pre. Može. Ja prođem ovo. Sedi, nesam te prve. Ej, dobra je ladovina ovdje. Ja nisam bio nikad. Ovo samo da vam poželim dobrodošlicu kod nas i od nas, da se lepo osjećate dok ne spravimo ceremoniju. Mislim, ne daj Bože da nas pobedite, ne verujem. Imamo inteligentnu ekipu, svi smo najedno. Evo ga. Ne da on će biti uhapšen odmah, nema sve. A poslije ćemo ovo majka, to sve nek uđe u taj program. I slušajmo da neko sve mene. Ja sam najjači ovdje živjeli. Aj, živjeli. Tu ćemo Bovo posle iseći. A kad opsuješ stavit ćemo ono pip. Da, pip. Šta kura, pa im to Happy televizor. Pa na Happy-u sme, a kod nas neće. Ej, najbolje je šaramo, znaš, ovo, da napravimo na Meki. Nema da sigurno samo ovo. Stavilo se da je tu 20 metra široko. Iz vodne zajednice potvore bagere. Napravi je na onu stranu, neka kad vetar duo. Znaš, daj, vitar. To neka. Onaj gošt. Ma šta si? Što je bre? Šta je bre? Ajde bre, slušaj bre. Čekaj, alo bre. Izmešajte se. Hoćemo mešati. Gaće obucimo. Šta da jedem kad? Ajde, odbili se malo. Čekajmo, ću spet ja. Ajde lepo da dovodimo neke. Mogu sam svi dao mi nešto teći. Ajde, ajde. Čekaj, da volim.
ja mislim da smo genocidi, ne zvuči to. Gdje se svi vidimo? Da. Odlično. Šta, Bučito, stani ovdje. Stani bre. Stani bre konje, jedan, da napravimo samo jedan slim. Stani ovdje. Evo ti Rajko, slikaš se sa... Megi, tu stani ovdje, drži ovako ovdje. Nikola, radite, alo, stante ovdje. Stante ovdje, shvataš, stani ovdje. Tako je. Alo, stante ovdje blizu. S koje strane ćeš? Tamo? Nemo reći kako može. Kako malo glasnije priče, vetar duva da se čuje, objasni šta se dešava. Rajko, jebem i tebe i snimanje. Ajde, Bono. Od kada si ti stiđi bio, Bono? Bole, odi se kod nas. Čekaj, dođi, ajde da ćeš gasti. Sad čekaj konj. Dođu vam, Bole. Pusti malo niže, ja se ne vidim. Hoću, čekaj samo da Pustite niže, ne vidim se, jebem. Evo. Miko, ne može se da smiješ. Vidite ovako, današnji dan za našeg Lazu, brata našeg, za naše druženje, za svih 25 godina danas održavamo prijateljsku i memorijalnu utakmicu, da se setimo, jer prva karika između mene, Laze i Rajka je pre 25 godina. Hvala vam svima, hvala našim prijateljima iz Mošorina, a pogotovo Rajku i našim Palančanima. Evo, neka vam se Rajko obrati, neka on još nešto doda. Težak je moment kad smo saznali da je naš Laza umro. Laza je bio čovjek sa vizijom i čovjek koji je nama napravio ustupak da dođemo, da se družimo i godinama ostanemo prijatelji, drugari, saradnici. To dokazuje jedan moment da je jedan naš prijatelj koji je dolazio ovdje igra fudbal, otišao u Crnu Goru da radi u ponedjeljak, a vratio se danas samo radi ovog događaja ovdje. Slava Lazi! Slava! Bog da mu dušu prosti. Početni udarac. Kako mogu da zoomira? Ne možeš, prvo moraš da zoomiraš na ovoj, ne možeš na onoj kameri možeš. Ne, jebik. To je glupost. Tu prvo možeš da zoomiraš, pa onda si ne možeš, ne možeš. Ništa ne može raditi. Ništa ne može. Znači, Batula će posuditi. Kako nismo ponovno neki grickalici. Čitam sam uvijek, nema ni neke djece poznati. Zato je da neki bio Pavlić. Za one semenjke, suncope. Ne mogu oni sad vidjeti možda 2 puta po pola sata plafon. Tu možeš sam pre neku drumbre. Pa sad što vidi koji to fluga. Utakmica i sam rezultat ovog prijateljskog susreta su ne u drugom, nego u 52. planu, ali naravno hteo sam neku biografiju Lazinu da vam ispričam za vreme dok u pozadini možete gledati ovu utakmicu, zato što je fudbal, uopšte sport, bio njegova velika ljubav i jako veliki deo njegovog života, tako da to bi bio neki omaž njegovom celokupnom tom, kako da kažem, bitisanju. Junak naše priče rođen je u Krčedinu, gde je završio osnovnu školu, srednju mašinsku školu završio je u Inđiji i kasnije je svoju sreću potražio u Smederevskoj Palanci. Tamo je zasnovao porodicu i proveo najveći deo svog života. Bavio se raznim stvarima, najviše vremena na radu je proveo u poljoprivrednom kombinatu Šumadija, a inače, pošto je bio izuzetno svestran, bio je jako vezan za sport, kulturu i, kao što sam rekao na početku, njegova glavna odlika bila je povezivanje ljudi i sklapanje prijateljstva sa ljudima.
Radio je i kao sportski radnik, ostvario se čak i kao novinar, bio je član redakcije Palanačkih nezavisnih novina, gde je imao stalnu rubriku Vicoteka doktora Smeha. Bio je i član Udruženja novinara Srbije. Dosta je učestvovao i u kulturnom radu Smederevske Palanke. Bio je aktivan u kulturno-umetničkom društvu Abrašević. Tako da izuzetno svestran čovek, jedan od retkih ljudi koji su na sve moguće načine pokušavali da stvaraju kulturne i prijateljske veze među ljudima. Svoj Krčedin je jako naravno voleo i svaki mogući trenutak koji je mogao da provede u Krčedinu, on je za to koristio, dolazio je često, dovodio je svoje prijatelje koji su ovde sklapali prijateljstva i samim tim krenulo je to povezivanje između našeg sela i uopšte svih tih sela u opštini Smederevska Palanka, a prvenstveno mislim na samu Palanku i na selo Bašin. Jedan raceć je najviše sati čoveč. Ojde, obrade! Pogledaj. Kako je ovo? Vidio. Aj, Rac, uzmi loptu, mani se bavanja. Evo ga, ušao je Vito. Mika i ja smo imali priliku da se ovde pokažemo u nekim i isprobamo u nekim novim ulogama. Ja sam pokušao da budem neka vrsta komentatora i to prilično neuspešno, a Mika je pokušao da bude sportski kamerman i isto je bilo dosta neuspešno, pošto prva dva gola uopšte nije dobro snimio. Fruškogorac je dao, to jest ovi u belim dresovima, nema tu Fruškogorac, i ove su mešane ekipe. Prva dva gola nije snimio dobro, nešto se bez veze videlo samo kad lopta ulazi u mrežu, tako da to vam nisam prikazao, i uspeo je konačno tek treći gol dobro da snimi, tako da eto imat ćete malo prilike da vidite i smiješnih situacija, pored ovog ovako prilično skrnavog fudbala koji se igrao. Bilo je i par lepih akcija, ali uglavnom je bilo ono ipak ispod nekog nivoa. Posebno s obzirom da su ovi ljudi igrali nekada ozbiljan fudbal i ja se to sećam i da su bili ozbiljni fudbaleri. Evo njaki. Bravo, Trto! Sad treba je Trta njima dodat pomoć. Ali sigurno mu ujebe. Dok je kao Fox, jedan nije mogla proći. Jedan do onu jednu pogledaj šta sad. Kao dešava će. Evo drugo poluvreme. Sveći što ovaj prijatelj. Kakav manevar. Inače je vjerovatno dali gol. Ček, ko je tu sad izašao? Dobra. Koji promašaj. I evo sada jedan izgrađen napad belih, malo lošije postavljena odbrana plavih, izvanredan prodor po levoj strani, centar šut i
Buba daje petom gol, fantastičan pogodak, 3:0 za Bele, konačno je Mika uspeo da uhvati jedan gol. Utakmica je završena. Igrači se pozdravljaju prijateljski. Nisu se potukli, nisu se posvađali. To je najbitnije. Ja sam njima, oni sam prije da daju gol, brate, si ukođu opet sam dao. Dobro, nije dobro. Daj čao moja. Sete sad, da se samo obratim gostima, slobodno sete. Da se zahvalim prvo braći naše iz Smederevske Palanke, našoj braći iz Motorina, koji smo mi stvorili koaliciju, koji je naš Laza napravio to druženje, on i Rajko, to je prva karika od 90. godina do dana današnjeg. Da ne spomenjamo sad koje su bile utakmice, kako je bilo. Milo mi je samo što smo mi bili u dobitu da izvine Rajko. Rajko, on će to vama posle objasniti kako i šta. Da vam kaže, sve najlepše vam želimo od srca. Ovo što smo sad napravili, ovo neće biti ovako u buduće. Ovo smo napravili memorijalnu utakmicu za naše Batu koji je bio naša karika. Hvala vam što ste se odazvali i ispoštovali to. I Bašinu, Palanci i našem Mošorinu. Naš Mošorin je od 1991. godine je Njegoš prvi napravio kariku do dana današnjeg. Tu nam je Novica koji je to produžio. Hvala vam što ste došli. Sve najbolje. Samo da vam nešto kažem, ja sam njih sve zadržao, a vlada koji mora, vlada i moj Bata iz Krčedina, oni to moraju nastaviti kad mene i Rajka ne budu bili. Mi smo sad izgubili Lazu, a izvoli Vlada. Dobro. Ko što znate, sve je to. Ustali smo bez Laza iznenada i sve to što je Čika rekao, jeste Laza bio tu karika i napravio to druženje prvo između Krčedina i Bašina i verujte, ja živim u Smederevskoj Palanci i ne znam da li svi znate, ali verujte da zbog Laze 80% ljudi u Palanci zna za Krčedin i bio je u Krčedinu, što preko folklora, preko fudbala. I jeste da je Laza to napravio prvo, ali Čika Rajko iz Bašina i Boba moj odavde su ti ljudi koji su nosioci tih druženja i eto, voleo bih da ovo što je on rekao, danas je ovo ovako i ove godine će tako biti, ali da u narednom periodu bude kao što je bilo i prethodnih godina sa druženjem, sa lepim pričama, lepim uspomenama i da ovo stvarno traje dugo, jer tako ćemo se sećati i mog Vakija. Hvala vam još jednom što ste došli svi ovde. Šta reći posle 25 godina druženja, nema nam Laze. To nam je stvorilo malo problem, buku, ali iza njega je ostalo dugogodišnje druženje
i naredno druženje. Ostaje i njegov brat Boba koji će to da gura, ostaje njegov sin koji će sa ove strane naše da to produži. Desilo se što se desilo. Mi smo, kad smo čuli takav slučaj šta se dogodilo, bili jako tužni. Svi smo mi imali problem, ali mora se dalje. Laza je bio ta spona, bio je čovjek koji je unosio u nas neke velike vrednosti za druženje, za napredak, za organizaciju i za lov, i za fudbal, i za mnoge druge stvari. Ne mogu da kažem više ništa. Bog da mu dušu prosti, da mu ovakva zemlja i da počiva u miru. Ja samo uvijek kažem da je Boba bio spona tu između nas i mi smo par puta samo se družili, nismo imali neke veće kontakte i iskreno žao nam je i mislim da ćemo nastaviti da produžimo, evo sad, češće da se družimo i u boljem nekom raspoloženju. Šta da kažem? Nek malakac na zemlji. Samo da vam kažem još nešto. Ja sam napravio još jedan program. Dobro, ajde ovo sad kako je prošlo. Prošlo je, hvala vam svima, za 20. juli još ću dovesti veterane Vojvodine. Svi u ovom okupu i svi naši najbolji će tu biti ovdje. To ćemo napraviti 22. jula. 22. juli, ali 20. je subota, tako da svi možete da dođete, tako da znate unapred da ste svi pozvani. Ja ću, jedino Mikija, jedino ne znam šta ću sa Mikijem, on će biti kod mene u Karadžiji. Kao on je najkritičniji. Tu slobodno ostavite, zato što mi je on najkritičniji. Imam ja još jedan problem, imam problem i sa Batom, ja imam problem. Bata će sad sve lepo ispoštovati, on je jedini moj naslednik, ali Bate, ako gurnete 3 jelena, vi ste najbolji. A 3 jelene? Ne moraš sve snimati. Ne znam, ona nam je familija, ali ona je nama jako. Bravo. Evo, završena je večera, vidjeli ste ovu memorijalnu utakmicu za našeg Lazu. Sada ovo treće poluvreme je najzanimljivije, to se nastavlja druženje do kasno u noć. Hvala vam na gledanju ovog klipa. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte, aj baća, ćao. Lajkove, komentare, dijelite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav.